Ni jedna privredna grana ne nudi više izazova kao poljoprivreda. Ulaganje u fabriku pod otvorenim nebom je obavezno, a uspeh neizvestan. Jedni u poljoprivredi traže odušak od svakodnevnih briga i problema, drugi bi da spoje lepo i korisno, a treći njome se bave po navici. Mlađan Đurđević iz Aranđelovca spojio je sve ove razloge i na jednom hektaru u Gornjoj Trešnjevici zasadio lešnik. Sin je odlučio tako nešto da se upusti u takve neke stvari, obzirom da idu godine i kaže da je to neko ulaganje u budućnost, jer to je nešto što mora malo duže da se čeka, nije kao ovo nešto drugo, paradajz, šta ja znam, pšenica, kukuruz. To je znači nešto da se malo duže čeka. I zato vidim da dosta ljudi i razmišlja malo više da uloži u tako nešto, recimo u lešnike, u orahe, jer treba malo duže da se čeka na povraćaj uloženih sredstava. To je bio najveći razlog. A drugi razlog, eto što znam, neki put treba nešto i voleti. A to je verovatno i kod mene presudilo da ja pristanem na tako nešto, jer smatram u ovim godinama i ne mogu baš toliko više da nešto privredim na neki drugi način, ali ovde bi mogao i da produžim sebi neki radni vek. I jedan od razloga je to. Najmanje je bitan ovaj moment ekonomski. Kod mene. Ovde je lepa priroda, čist vazduh. Izuzetno. Koje sadnice su zastupljene? Uglavnom zastupljeno ono što se najviše i ovde kod nas pokazalo da je to dobro. To je neki kosvrt, istarski, dugi. Rimski, četiri sorte, ima zbog nekog dobrog, verovatno međusobnog oprašivanja, tako je nešto napravljeno, kad sam se savjetovao sa nekim ljudima šta i kako da se uradi, koja sorte, kakva je zemlja, i onda su mi dali predlog da to bude to. Zasadio si, da kažemo, u neko loše vreme te godine bio grad? Odmah, posle sadnje, ja ne znam, ne mogu tačno da se setim koliko vremena, bilo je veliko nevreme ovde i grad je naišao i to su bile sadnice, samo što su se primili, znači grad je dosta toga oštetio, bili su tada, izlazili su neki, ne mogu sad da se setim tačno, inspekcije dali iz Republike ili iz opštine, pa su to snimali, gledali, pitali su jednostavno šta mislim, koliko to je oštećeno. To je sada malo drugačiji u odnosu na sve druge useve. Nije to kao kukuruz pomlati ove godine grad i iduće godine ide novo. To je oštećenje nastalo na duži period. I onda su me pitali šta ti misliš. Šta rekao da mislim? Ono što se vidi, vidi. I onda smo se lomili da li da povadimo sve to i da rasadimo nove ili da sačekamo pa šta bude preživelo. I tako, onda smo se odlučili za tu drugu varijantu, da vidimo neki period da prođe, da vidimo da će da se oporavi. A on je poznat lešnik po tome da se lako i širi i oporavlja se. I onda smo sačekali dve godine da izađu novi i onda smo one stare posekli, ali svejedno, godinu dana je izgubljeno. Još nekoliko godina biće, sačekat će se da se dobije prvi rod. Bilo je prvo rode, bilo je i prošle godine i preprošle, ali normalno, to su male neke količine, ali ide svake godine sve više i više. Ove godine imamo malo neki problem oko zemlje, ne napreduju baš u nijednom delu zasada baš kako treba, pa smo imali neke savete, dolazili su ljudi iz Kragujevca, iz poljoprivredne stanice. Tako je. Dolazili su već dosta puta, u stvari daju savete i onda ćemo nešto morati da uradimo sa zemljištem, fali dosta nekih sastojaka, razlog je taj što je malo nastranito više i onda to spira voda, pa ćemo to malo dodamo i ove godine imamo u planu da uradimo i navodnjavanje kap po kap, za sada to zalivamo prirodnim padom, vode imamo dovoljno, ali morat ćemo i to da uradimo. Sve u svemu, našli ste zanimaciju? Pa zanimacija, dobro, i fina je to obaveza, fina je obaveza, ali treba malo više ruku tu da bude, a to je danas najveći problem, naći radnu snagu. To je baš najveći problem. Nije to problem
da se nađe za jednom, za dva puta, međutim, nema tu nekog kontinuiteta i nema to, toliko gobimo posla da to može da se neko zaposli, pa da se kaže, na šta imaš posla tu 6 meseci bez prestanka. Ne, s vremena na vreme, kad dođe vreme, znači, da se prska, da se okopava, da se orezuje, to su neki periodi gde treba što više ruku imati na raspolaganju da bi se uradilo to kvalitetno. E, tu je, tu dolazi do problema. Ali ulazimo već u neke tokove informacije, pa tako ja mislim da neće u budućnosti biti neki veliki problema i u vezi toga. Vaša ideja je bila da proširite ovo ili da ostane na ovom izvršenju? Ne, da proširim. Ne, mislim, nije da se ne isplati, nego jednostavno mala je to površina, 1 hektar. Treba nešto da se još dogovorimo tu sa lokalcima, još nešto da proširimo taj zasad. Ja mislim za jedno domaćinstvo, mislim jedna porodica, ako hoće malo ozbiljnije time da se bavi, tako sam ja dobio informaciju, a i vidim sada, ispriloženo, do 3 hektara recimo može da opsluži jedno domaćinstvo, normalno uz neki još dodatak radne snage u toku godine, da bi moglo eto da ostane nešto normalno, da se nešto zaradi, ali normalno treba da i prođe dosta vremena, jer lešnik, eto kažem, on 50-a godina može da opstane od jednog zasada, nije kao recimo, daću primjer, višnja ili jabuka, šta znam, ima ne mnogo kraći vek trajanja, on je mnogo duži i jednostavno treba malo duže da se čeka na povraćaj uloženih sredstava i rada tu i tamo uvek treba, ali oko njega ne treba toliko puno ako se ima adekvatna i mehanizacija, mada i nije to nešto Bog na šta toliko baš bitno, ali koliko sam ja zaključio iz ovog malog nekog perioda, volje je najbitnije. Đurđević i pored početnih problema vredno radi i veruje da će mu se investicija isplatiti.